8:35, 12 stepeni u gradu. Meteorolozi kažu danas sunčano toplo, maksimalna dnevna 27, još malo pa letnje temperature, a kao što smo već navikli, ponedeljak ovaj termin rezervisan za Pravni centar Niš i za odgovore na vaše pitanje, ukoliko vam je potreban pravni savjet, imate neku nedoumicu, neki problem, ne znate kako biste, šta biste, eto, pozovite 510-36-510-37, brojeve telefona, uskoro ćete ih videti i na vašim malim ekranima. A sa nama kao i svakog ponedeljka ili gotovo svakog, Igor Milosavljević iz Pravnog centra. Igor, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje se. Šta je novo, šta je aktuelno? Ima li nečeg drugačijeg odnosu na prethodni period da se građani zbog toga obraćaju u Pravnom centru? Pa nema nečeg posebno novog, ali ima nečeg što sad, zbog čega su se ranije građani obraćali u Pravnom centru, da kažem je dotaklo i mene, da je juče kad sam se vratio u Niš, zatekao sam račun za struju do 13.000, ja gotovo pola meseca nisam bio u stanu, a sam živim, tako da je nemoguće da je neko bilo ko drugi trošio struju osim mene i osim frižidera i bojlera, to je to što je bilo. Upoređivao sam račune od prošle godine za taj isti vremenski period, upoređivao sam račune i u toku, ajde da kažem, grejne sezone ili u toku nekih meseci kada sam više vremena provodio u kući i taj račun je nekih pa 4 puta veći nego što je uopšte prosječan račun ili maltene najveći račun bio. Tako da, pošto sam to juče zatekao, sad ću da odem danas u toku dana do distribucije da reklamiram, pa ćemo onda da vidimo. Građani koji su se obraćali Pravnom centru, naši sugrađani i koji su reklamirali račune, u najvećem broju slučaja su prihvatane reklamacije, barem te povratne informacije koje smo imali. E, sad ću da, onako, iz ličnog iskustva znam kako teče postupak reklamacije, kako se prihvataju ljudi koji su došli, odnosno potrošači koji su došli da reklamiraju, kako razgovaraju, s kim razgovaraju, znači kompletan postupak od početka do kraja. Dobro, to već sledećeg ponedeljka da rezimiramo. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Takođe vama poštovanje, vašem advokatu. Htela bih da pitam gospodina, pošto smo dobili rešenje u našu korist iz Beograda za imovinu, pravno lice mi je obavestilo da je poslato po službenoj dužnosti. Pa sad bih pitala pravnika da li se plaća neka taksa i koje su sad procedure. Dobro. To je sve. Hvala. Hvala. Ako sam lepo razumio, to je za katastar. Mislim da da. Uknjiženje. Pa posle će katastar da dostavi koliko se plaća taksa, javni beležnik dostavlja elektronskim putem da bi moglo da se pokrene i da bi se okončio postupak uknjiženja. Tako da nema šta, nema ono kao univerzalna cena, nego... Nema više podnošenja zahteva i plaćanja taksi na te zahteve kao ranije što je bilo, da ljudi uzmu rešenje pa da moraju da ga fotokopiraju, da overe fotokopiju, pa da uplate taksu, pa da podnesu katastru, pa da katastar donese rešenje, nego sad to ide, da kažem, automatskim putem, putem elektronske pošte, gde je i obaveza javnog beležnika da dostavlja. Ali u ovakvom slučaju, kad je, kako reče gospođa, dobili su rešenje u njihovu korist, znači sve je završeno, onda će vjerojatno istim putem da dobiju obaveštenje koliko treba. Dobijaju posle toga na kućnu adresu rešenje da je izvršena uknjižba, odnosno promenu katastru, ja se izvinjam, da su novi vlasnici, to jest naslednici, uknjiženi umjesto njihovog pravnog prethodnika i to je to. Posle je već posjedovni list u redu i može da se raspolaže imovinom. Da, 510-36, 510-37, ukoliko vam je potreban pravni savjet, javite se. Se javljaju ljudi i dalje zbog katastra nekako? Javljaju se i samo da iskoristimo ovo, prosti molim. Dešavalo se da ljudi, kao što je gospođa pozvala, koji su naslednici, da jednostavno ne može da se prolazi vreme, a ne vrši se uknjižba. Oni su angažovali advokate koji su sa liste advokata i platili taj iznos koji je jedinstven. Međutim, oni ništa im nisu pomogli i ne mogu da im pomognu jer katastar insistira na tome da javni beležnik elektronskim putem prosledi to rešenje koje je donao o nasleđivanju. Tako da, ukoliko dođe do nekog zastoja u katastru, ukoliko dođe do nekog problema,
oko knjiženja te imovine koja je predmet bilo ostavinskog postupka, prava adresa je javni beležnik. I on ne može da naplati ništa, ako je ona omanuo, napravio permutaciju, recimo brojeva parcela ili nešto drugo, on je taj koji jedini može da izvrši korekciju i promenu u rešenju, tako da čisto da kažem da ljudi povedu računa da ne prave sebi nepotrebne troškove koji pri tom efekat neće postići. Jasno. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro, gospodjana. Pozdrav tebi i pravniku. Poštovanje, izvolite. E, hvala takođe. Hteo bih da pitam da li neko može na moju adresu da se prijavi bez moju saglasnost. Bilo rodbinski, bilo ovako, koji nije živio tu 20-30 godina. Dobro. E, hvala. Hvala vama. Pa ne samo saglasnost, nego kad se neko prijavljuje na adresu, treba da dođe vlasnik sa dokazom o vlasništvu, a to je posjedovni list, njegovo lično prisustvo, mislim na vlasnika, i prisustvo lica koje se prijavlja na tu adresu. Sve ostalo, ukoliko dođe do toga, može da se prijavi nadležnoj policijskoj upravi da se na toj adresi nalaze ljudi koji su nepoznati ili nikad tu nisu živjeli, jer ja se niti bavim, niti me politika interesuje. Ostavit ću po strani izbor apsolutno. Ne radi se samo o tome da li će nekom da stigne poziv na pet adresa ili neće mu stigne poziv na pet adresa. Nekome sutradan zbog toga što je ta osoba prijavljena tu bila za vreme izbora, mogu dođu izvršitelji u kuću. Znači, ovo su neke stvari koje imaju, potencijalno mogu imati ozbiljnije posledice nego što je to trenutno politička situacija u Srbiji ili, ne znam što, preovoliko ili preonoliko. Meseci, kad se primetile takve stvari. Znači, ja ostavljam politiku po strani, ona me ne interesuje, ali definitivno ako neko prijavlja na nekoj adresi i duguje za nešto, svakako da mogu dođu izvršiti. Jasno. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Ništa manje, htela sam da ukazam da pitam nešto. U vezi nasledstva. Posle smrti supruga, normalno podelili dve ćerke, uzele svoj deo i ja. E sada, deca hoće da se odreknu u moju korist. Dobro. Da, kakva je to mogućnost, da li... Htela sam malo podobnije obveštenje. Dobro, hvala. Dakle, razumeli da deca žele da se odreknu nasljedstvo u majčinu korist? Samo tada će da se plaća porez na poklon. Gospođa će plaćati porez na poklon i onog svakog dela koga se odreklo dete njeno ili deca. Porez na poklon se plaća jednokratno ili se plaća... Jednokratno. Dobro, i koji je to iznos? Stvarno bi sad slao kad bi rekao, to je nešto procentualno od procenjene vrednosti nepokretnosti, ne znam koliko beše nešto, da par procenata od toga. Dobro, a procedura je kakva? Prosto, gospođe, traži da... Pa kad odu na ostavinski postupak, samo kažu da se prihvataju nasleđe i odriču majčinu korist, ali odmah tada idu troškovi vrlo brzo, upravo za taj porez na poklon. A ukoliko to ne učine, onda svako se prihvata svog dela. Postoji mogućnost da sutra dan se sklapa novi ugovor, gde oni poklanjuju majci, ali to bi bili opet dodatni troškovi veći nego u prvom slučaju. A šta je, kakva je razlika prihvatiti nasledstvo pa ga se odreći ili u nečiju korist i ne prihvatiti nasledstvo? Kad se neko ne prihvati nasledstvo, onda se zove naslednici drugog naslednog reda po toj liniji. U slučaju da se ne prihvati sin ili čerka, zovu se njene deca. A što se tiče plaćanja, kako tu ide ovih taksi? Pa samo se prolongira postupak. E sad, tu je trend, da tako kažem, u zadnje vreme, da kad se dođe do maloletnika, to su već unuci, recimo, njih zastupa Centar za socijalni rad. Pošto se roditelji logično odreku nasledstva. I tu se štite njihov imovinski odnos. U nekom, sad već može se kaže, skoro davno prošlom vremenu, se poštovala odluka roditelja. Sada,
se automatski prihvata naslednik. I vi imate situaciju, umjesto da budete sanaslednik sa detetom, vi ste sanaslednik sa unukom, koji je pri tom maloletan i koji pri tom ne može da raspolaže imovinom, bez saglasnosti, ni njegovi roditelji kao staratelji, bez saglasnosti centra socijalnog rada, u smislu otuđenja imovine, opterećenja imovine, tako da onda dolazi do dodatnih problema. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Poštovanje i vašem gostovanju. Htio sam da pitam nešto. Imali smo sporu sa poljoprivrednim kombinatom Alećinac. Oprostite, samo da vas pojačamo malo, jako se loše čujemo. Dakle, imao sam spor sa poljoprivrednim kombinatom, ali to je državna firma bila. Da li se čujemo? Jako, jako loše. Ajde da probamo još jednom. Da se čujemo sada? Malo bolje, recite. Imao sam sa poljoprivrednim kombinatom sporu, to je državna firma bila ranije. Dobro. I u sporu smo uspjeli, umeđu vremenu došli do isplati, imam pravosnažnu presudu kod advokata u Alešnicu. Među vremenu meni kaže, nema novac, Siniša Mali pravi spiskove i da se obratim Sinišu i Malom, da traže novac. Mislim, malo nelogično kad pogledate šta ima Siniša Mali sa isplatom, to je država isplativa, pare su najverovatnije legne na računu. Nije samo to kod mene slučaj, to je slučaj mnogo kod mojih ljudi koji su tužili poljoprivredni komet koji su uspjeli u sporu, to je iz privatizacije. E sad, pitam advokata šta dalje da radim. Znači, advokat zadržava pare, on zadržava pare, najverovatnije da radi neku transformaciju, ne znam šta radi, ali vidim kako je bilo i prošli put, tako i sada. Da li je u pitanju izvršitelj ili on, da li je država odredila izvršitelja, uglavnom on meni kaže, moram da se obratim Siniši Malom. Država nam je takva, mislim, stvarno neke stvari ne mogu da shvatim ovoj državi, ljudi, ovo nije normalno više. Stvarno ne znam što da kažem. Eto. Dobro, hvala, mislim. Sad ne znam da li je to društveno preduzeće, jer državno nije moglo da bude. A da vidimo konkretno šta dalje, trebalo bi da se vidi ceo predmet, šta je rađeno, dok li se stiglo, ok, bila je presuda, ali da li je pokrenut postupak izvršenja ili nije, da se vidi da li je vršena naplata ili nije, da li je izvršena vlasnička transformacija i na koji način, i onda da se vidi šta može da se uradi danas, ali da bismo videli šta može da se uradi danas, moramo da vidimo šta je rađeno do današnjeg dana. Tako da gospodin može da pozove na broj telefona, kao i svako kome je potrebna besplatna pravna pomoć, 060-14-111-80 i da se dogovorimo od toga što je neophodno, znači naravno ne sva dokumentacija, ono što je neophodno da se to dostavi pravnom centru i onda ćemo da budemo u kontaktu da imamo šta nadalje treba da se uradi i sve što možemo, naravno, pomoći ćemo i radit ćemo. Ja, ovo pozivanje na ministra. Dobro. Znaš, bolje da ne komentarišem, zato što može da se poziva na celu vladu onda Republike Srbije, prethodnu i ovu, i od kad je taj privredni kombinat zatvoren, i od kad su ljudima počele da kasne plate, i na tu vladu koja je to dozvolila, pa onda na sve ostale do dana današnjeg i na sve ministre. Jasno. Mislim, ako će na takav način da gledamo, onda možemo da ih sve redom pobrojimo i da vidimo ko je sve kriv i ko je kriv bio i pre toga po drugim vladama, što je uopšte došlo u situaciju da nešto što je bilo na zdravim nogama uzme i da propadne, da se zatvori i najverovatnije proda u bescenje. Ali onda mi trebamo da napravimo jedan širok spisak svih onih koji su doveli dotle, da ti ljudi danas, i ne samo tu, nego i u građevinari, u mašinskoj, elektronskoj, budu ljudi koji su radili, koji plate nisu primili i kojima do danas nije refundirano ono što su zaradili, a ne ono što treba da im neko pokloni. Uključujući i radne staže. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Interesuje me, pozdrav vama i na gostu. Šta treba za uknjiženje stana? Šta treba za uknjiženje stana? Da, stan se vodi na moje ime, sad nije uknjižen, ali da prebacim na ćerkino ime i da uknjižim. Dobro. Hvala. Treba, ako je uknjižen stan i u posjedovnom listu... Nije uknjižen to, jer ona traži uknjiženje. Odnosno, šta je potrebno za uknjiženje? Onaj ko se vodi kao vlasnik, on mora da vidimo prvo ko je.
jer ljudi imaju problema sa građevinarama koji su dobijali stanove, imaju problema koji su dobijali stanove od elektronske industrije, malo pod spomenute fabrike, od mašinske, gde vi i dalje imate kao nekoga koji je upisan u katastar, imate ili onoga koji je građevinar koji je izvodio radove, ili imate firmu koja je dobila te stanove od opštine Niš nekadašnje, da bi rešavala stambene potrebe svojih zaposlenih, tipa dom zdravlja, javne službe, grad Niš. Tako da, oni su tada dobijali ljudi stanove, ali se nisu upisivali. E sad, da bi se upisao, treba potvrda ukoliko je taj stan bio u otkupu, a svi oni jesu tamo nekih 90-ih, da postoji potvrda da je stan isplaćen u celosti. Ta potvrda može da se dobije od firme, ako ta firma postoji, što je teško. Da. A može da se traži od Niš stana koji je naslednik nekadašnjeg SIZ-a, što je još teže. Tako da, taj ko nema potvrdu da je stan isplaćen u celosti, trenutno postupak uknjiženja je vrlo težak i dugo traje, a samim tim i skup. I to radi uglavnom, ne uglavnom, nego tu je najbolje da se angažuju advokati koji prevashodno rade isključivo imovinske sporove, zbog toga što čim pogleda, ja sam par puta bio u prilici da budem tu sa koleginicom koja to radi, čim pogleda papire, čim vidi adresu, ona zna da li može ili ne može. Jasno. Ako može, to će trajati toliko i procedura ti je takva, ako zna da tu nema uknjiženja, jednostavno ja to neću da uzimam, da radim jer besmisleno. Jasno, i još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja bih pitao advokata, da li notar može da overi nasljeđe polovinu, ali to je zajednički udeo. Znači, nasljeđe u jedan ima kroz dva, kako se to zove, razumiješ, ja imam polovinu, ali pošto nisam u stanju da sve to izvršim kod katastar, prevedeno u katastar, sve je to, imam pravo polovinu i sve, i počeo sam i porez da plaćam. Pitam, da li mogu to da nekom drugom da dam za sumu novca koliko se pogodimo ili koliko se dogovorimo? Dobro. Iskreno nisam razumeo, a i da sam razumeo, opet bih morao da pogledam papire i da vidimo šta je to pravo. Tako da bih je gospođu zamolio 060-14-111-180 da se dogovorimo oko termina kad može da dođe sa papirima, da pogledamo šta ima dokumentacije i da vidimo šta želi konkretno, jer kažem nisam to najbolje razumeo, i da vidimo da li je to uopšte ostvarivo ili nije. Sad nisam ni ja razumela, ne moram da pričam o ovom slučaju, gospodin će pozvati pravni centar pa će detaljnije, ali recimo, ako sam, možda sam i dobro razumela, ne znam, ali da postavimo situaciju hipotetičku, eto, vlasnik je gospodin ili neko polovine nekog imanja. I sad, a ta polovina je uvedena u katastar, odnosno njegov vlasnički udeo je uveden. Ali on šta može da radi sa tom polovinom? Može da radi šta god hoće, jel? Može i da je proda? Pa, teoretski može, ali to nikome nije preporučljivo da kupi. A drugo, taj ko ima drugu polovinu, on ima pravo preče kupovine. Ukoliko se radi o zemljištu kao takvom, najbolje je da se izvede veštak geodetske struke koji će da čovek izmeri i da da svoje mišljenje, stručno mišljenje i preporuku kako je to najbolje podeliti, da se naprave dve podjednako vredne i funkcionalne celine, gde će biti onda uknjižene već jedan kroz jedan, kad se na konto onoga što uradi geodeta, se napravi ugovor između suvlasnika u uređenju korišćenja suvlasničke zajednice, taj ugovor se overi kod beležnika, ide katastru i onda oni već dobiju jedan kroz jedan i mogu da raspolažu time na način na koji žele. Znači, mogu da traže građevinske dozvole bez ikakve, bez saglasnosti druge strane, za adaptaciju objekta, za, ne znam, stavljanje spoljne izolacije i tako dalje. Znači, sve ono, stavljanje kapije, ograđivanje, sutradan prodaja ili iznajmljivanje, davanje u zakup, u stvari. Znači, sve je to posle imovina jedan kroz jedan. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Zovem, pozdrav vašem gostu i vama. Zovem u vezi
odluku o tvrđenju faktičnog stanja. Ovaj prenos, kad je bila komasacija 12.5.1985. godine, dobio sam plac od majke na poklon i tu sam napravio zgradu. Međutim, ja nisam zagledao, ja sam državac, a nisam vlasnik. Predao sam dokumentaciju advokatu i to sad miruje tako, on mi je obećao kao da će to da sve završi. Dobro, a vaše pitanje? Hvala lepo. Pretpostavljam da je pitanje, ne znam šta, je li može brže ili šta je? Ako niste vlasnik, nego ste držalac od 80 i neke... Pa, u suštini, može to da se reše sad. Šta se radi, kako se radi u predmetu, zaista nije kod mene, tako da ja ne znam. Neki put vi pišete tužbu istog dana kad vam daju dokumentaciju, pa je predajete sutra dan. Neki put zbog obima posla to se čeka i nije prioritet, pa neko. Kolega, koleginicu, rade to za mesec dana ili za nedelju dana. Znači, čim stignu da se posvete tom predmetu. Zaista, ne znam. Prvo, evo, generalno, recimo, nevezano za ovaj predmet, ali generalno za takvu situaciju. Dakle, od 80 i neke ste držalac. Šta je, da to malo razvojimo, šta je držalac poseda? Neko ko ima pravo samokorišćenja? Od prilike, da, ko ima prava da koristi taj posjed ili to zemljište, tu imovinu, može da raspolaže njime, ali kada bi ga prodao, on bi prodao u suštini opet pravo državine, a ne bi prodao pravo vlasništva, što naravno svaki kupac izbjegava u širokom luku da ulazi u takvu vrstu, osim ukoliko nepokretnost nije maksimalno obezvređena, pa da on kupi nešto što će sutradan morati da vodi spor da bi to bilo regulisano kako valja. Eto, to je nešto. Ranije su svi bili držaoci, zato što vi niste mogli da imate ništa na svoje ime, sve je pripadalo državi, a ostali su bili držaoci, dali su u pitanju kuće, stanovi, zemljište. Onda je zakon izmenjen i ostavljena je mogućnost da ko želi da može da traži konverziju da ono što se vodi kao državina uz plaćanje takse se prevede. Čista formalnost, tako je, da se prevede u svojinu 1/1 ili tako. Je li to i sad čista formalnost? U nekim slučajima da, ukoliko su ispunjeni uslovi, u drugim slučajima već ne može da se ide tim putom. Dobro. Sve zavisi od konkretne situacije. Uopšteno, kad je to u pitanju, ne postoji nešto što može se kaže kao uopšten način postupanja ili način regulisanja tih stvari u svakom slučaju. Samo u konkretnim slučajima može da se pribegava jednom ili drugom rješenju. Dobro. Još jedna stvar, evo s njom da zaokružimo današnju priču na ovu temu, opet u stvari više puta pominjena situacija oko, baš vezano za imovinu, za katastar, za legalizaciju poseda, za to što je vrlo često nemoguće pronaći pravog vlasnika ili pravi je vlasnik ili vlasnik onaj na koga se vodi zemljište ili šta već preminuo. Nema naslednike ili su naslednici daleko. Kako se uopšte ta stvar razmrsi? Pa zavisi koliko su oni, kada nema naslednike, to nasleđuje opština na kojoj se imovina nalazi ili na kojoj je preminula osoba. Što se tiče toga da su naslednici daleko, oni mogu da daju nasledničku izjavu koju će doveru u našem konzularnom predstavništvu, ili, u stvari, izvinjavam se, u diplomatskom predstavništvu, ambasada, konzulat, ili da je daju, da je overe kod javnog beležnika, pa da je proslede, gde će ovde biti prevedena i gde će da bude korišćena u postupku. I na taj, samo je bitno u originalu, poštom da se pošalje, i na taj način može da se reši problem toga što je nekome mnogo skupo i vremenski neprihvatljivo da toliko da dolazi da bi učestvovao u ostavinskom postupku za neku imovinu koja možda nema
nikakvu vrednost. Sa tog aspekta, njegovog gledanja. Koliko ga košta avionska karta, slobodni dani i ostalo, i da vidiš šta da nasledi. Trinjiv. Da. Taj nikad neće da se pojavi u stajinskom poslu. Da dođe iz Australije da bi ovde nasledio tri njive koje se u svemu ne vrede ni 300 evra. Da. Tu već imamo problem imovine koja je, da kažem, i dalje u vlasništvu pokojnika i vodi se decenijama u vlasništvu onih koji su preminuli. Ranije su čak i naslednici koji su tu izbjegavali ostavinske postupke zbog toga što jednostavno on nije naslednik i ne interesuje ga da plaća porez, čime je pokušavao da vara državu, ili neke druge stvari koje su opet iz slučaja do slučaja razlog zbog čega i oni koji su čak živjeli u kućama koje su trebale da budu predmet ostavinskog postupka, nisu njemu učestvovali i nisu se pojavljivali. Ne postoji sankcija za to da sad sud može da ih kazni, da naredi njihovo dovođenje, jednostavno nisu zainteresovani, to se tu okončava. Ali su mnogi imali neki su imali po svom mišljenju pravni interes da se ostavinski postupak ne sprovede do kraja. E sad, njihovi naslednici imaju ogromne probleme kako da tu imovinu, koja tada nije rešavana, 70-ih, 80-ih godina, kako da tu imovinu reše sada, posle 40-ih kusog godina. Jasno. Dobro, naravno, svaki slučaj, pretpostavljam, slučaj za sebe. Dakle, ukoliko imate ovakvu ili neku drugu vrstu problema, potrebna nam je pomoć Pravnog centra Niš, besplatna je pravna pomoć. Ajde još jednom da čujemo broj telefona. 060-14-111-80, a kancelarija koju koristi Pravni centar Niš je u Kalči na prvom spratu, ali o terminima se dogovaramo kad se čujemo. Igore, hvala ti što eto uvek izdvojiš vreme za nas i naše gledalce. 9 sati 2 minuta, idemo na reklame.